Dobrodošli, dragi gledalci, u novu emisiju Kuvajte sa Mikijem i njegovom ženom. Ja uvijek to dodam, pošto ima i neki koji kažu treba i da se promeni kanal, da se drugačije zove. Kako smo krenuli, bit će Kuvajte sa Angelinom. Bio naš prijatelj Mile juče, kaže, slušam po kafićima, ljudi pričaju o vašoj emisiji, samo kaže, više Angelinu fale nego tebe. Pa ja ću to shvatiti kao jednu veliku pohvalu, a što se rada tiče, pa to znači da ću morati više raditi i više mesiti. Zato ja i hoću da ti preuzmeš primat. Dobro, u svakom slučaju ja svakako mesim moje porodici, pa onda to i snimimo, nije mi teško. Hoću da vam kažem na početku šta danas spremamo. Spremamo domaću nekadašnju štrudlu. Moja majka mi je isto dala recept, ona vrhunski to radi. Ovo što vidite sada, to Miki snima koji su sastojci, znači šećer, pravit ćemo sa makom, pravit ćemo sa orasima, treba nam ulje, so, kvasac i u testo ide 2 jaja, s tim što jedno žumance ostavite, a u testo, to je za premaz, a u testo ide 2 belanca i 1 žumance. I sada, prvo što ćemo uraditi, ja sam ovo vidite mleko već malo smlačila, tu ima pola litre mleka, u to pola litre mleka dodat ćemo 1 kvasac koji ja evo ga ovako izmrvim. Da, Dunja. Ima nekad, vidim uglavnom neke domaćice, to tako pogledam ja na internetu šta se pravi, nije da ne pogledam, ali na kraju ipak odlučim da napravim ono što je provereno i što znam sigurno da je dobro. I sad ćemo ga samo razmutiti u ovom toplom mleku. To svaki put. Vidjela sam čak i jedan komentar gdje me neka žena pita, kaže, a zašto svi prvo stavljaju u posebnu posudu da se kvasac digne, odnosno da nadođe, pa onda tek u ovu veliku posudu. Pa razlog je... Da, pa pita logično, da, ali razlog je zato što mi je zgodnije, na primjer, meni lično je zgodnije da napravim mlijeko toplo u ovakvoj maloj posudi i kad već mlijeko sa kvascem nadođe, kad krene da radi, onda ja to samo izručim u veću i bude mi lakše. Jer imam takvu posudu koju ne mogu da stavljam mlijeko u nju pa da podgrevam. Da. Pa samo je to razlog. Eto, našoj jednoj dragoj gledateljki možda mislim da sam joj i odgovorila na komentarima. Evo ga. Ja se izvinjavam gledalcima, ja ne stižem, ja sam hejterima odgovaram. Da ja svima. Da, u principu čitamo sve komentare i trudimo se da odgovorimo, lajkujemo negdje gdje ima malo hejtera, ali ja i to, mene oni obraduju. Gdje mi ljudi postave neko pitanje, pogotovo vezano za kuvanje, pa kažu, kad ste dodali ovo, koliko treba ovog, da li se ovako, ja uvek odgovorim, a moj Miki, on voli da odgovara ovima što nas skejtuju nešto i to mu je kao poslastica. Da, izvinjavamo se ako ne stignemo svakome da odgovorimo. Šta ćemo da ovdje stavimo? Tu ćemo, sine, staviti žele bombone. Tu je bio kvasac. Žele bombone. Evo ga, naš kvasac se rastopio. Sada ćemo dodati 1 kašiku supenu šećera, koje svakako ide u testo. Znači ide 1 supena kašika šećera. Šećer isto ima veze s tom, kako, što bi rekli, kao fermentacijom. Tako je, da li kvasac radi dok ima šećer? Da. Ja mislim da da. Nisam se nikad baš udubila u tu temu, ali šećer uvek se stavlja i stavit ću 1 kašiku brašna. A soli? Ne, so ide tek posle, kada se bude mesilo testo. Ovo testo vidjet ćete isto vrlo jednostavno se mesi, pa ću vam ja to pokazati. Samo malo razmutim ovo brašno. A što ide brašno? Pa brašno isto kaže da se stavlja da bi kvasac bolje radio. Aha. Da bi onako baš lepše došao. Eto, neko stavlja brašno, neko ne stavlja, evo ja ga stavljam. I sada ćemo ovo da odložimo na kuhinju i naš kvasac dok ne proradi. Dok naš kvasac odmara, hoću da vam kažem prvo, želim da se zahvalim jednoj divnoj gospođi. Mislim da je gospođica. Dobro, gospođica,
koja je, mislim da više ne postoje Miroslave Podole na gospođe i gospođice, da je sve gospođa. Pa ne, ja mislim da je gospođica kad nije udata, gospođa... To je bilo tako, ali kažu da zbog diskriminacije više se ne koristi. A koga diskriminišemo, ove udate ili ove neudate? Kako god. Nisam to znao. Da, sada su sve gospođe. Da. Uglavnom, hoću da joj se zahvalim od srca. Ona je na našu kućnu adresu poslala njenu dečiju, Tanjologija se zove, to je zbirka pesama i crtanka, pogledajte. Ona prati naš kanal, ona vidi da mi imamo decu koja su znatiželjna, koja vole da crtaju i da im čitamo po nešto. Znači kao dete, ajde da pokaže. Da, njeno ime je Tanja Mišković. Tanja, hvala ti od srca. I šta je karakteristično? Svaka pesma ima prostor gdje dete treba da nacrta šta se radi u pesmi. Tako je, znači kako su pesmu doživela deca, tako oni nacrtaju. Pošto sam ja mojoj Dunji već čitala ove pesmice, ona sada, Dunja, želi da vam pokaže šta je ona nacrtala. Sine, znači cake moje bake. Jel ovo baka, sine? Ovo je baka, tu sam ja. Jao, drži da vidimo dalje. To nisam radila ništa. To nisi. Ovdje si nacrtala, stavila stikere i ovo nešto, bravo. Jao, jesenja torta. Jel ovo jesenja torta, pa pored torte si i ovo nacrtala nešto kao biljke, ne? Da. Kao jesen i žir. Sine, što ti nacrtala sama? Da. To nije neko ovdje pomogao, da malo ne, da ne lagiš ti malo. Ne. Aj pogledaj mene ovamo. Jesi stvarno ti sine nacrtala? Ne sme da se laže. Ko ti je pomogao? Mama mi je nacrtala Ko je? žir, a ja sam cvete i tortu. A, znači, ipak je mama tu malo pomogla. Ne smeš da lagiš. Mama je ovdje, a Ko je ja mama? sam cvete. Mama je to, a ovo sam ja i cvete. Edo, bravo. Da vidimo dalje šta si nacrtala. Ovo je kad je dete malo tužno. A, boga mi, ovo je baš tužno. A ovdje krsna slava to skrenula s nekim cvećem i sa pčelicama, ali dobro. A leptirići u stomaku, to si još mala za leptiriće u stomaku. Pa lepo, Dunja. I ona je nama to poslala na kućnu adresu, pisala je na naš Instagram. Sad će mama nešto da pročita. Da, ja ću sad da pročitam, ona je pisala na Instagram, mi smo dali adresu, ona je poslala nama to. Ona sa srcima. Da, sa srcima, imamo jednu posvetu od nje, kaže Dunji i Arseniju, da sa porodicom i drugarima čitaju, crtaju ove stihove, a što je najvažnije, smeju se i vesele uz njih beskonačno. Tanja Mišković, 24.4.2026. i ima ovdje jedan smajlić koji moja Dunja uvijek pominje. Kaži, Dunja, zahvali se Tanji. Hvala. Sine, slobodna si dok mama i tata ne budu kolači evo ti ja gotovi, ostavim. pa vas zovemo, bata je otišao u šetnju, a ti idi, sine, da se igraš. Mi ćemo sada sačekati da naš kvasac proradi. Možemo pauzu. Da, i vidimo se za par sekundi da mesimo testo. Pa, dragi naši gledalci, pogledajte, kvasac je počeo da radi. Evo ga. Sada ćemo njega da istresemo ovdje. Prethodno sam stavila nekih 700 grama brašna. Stavit ćemo ovdje, imamo jednu kašičicu soli. Deci i pol litar ulja. I sada ćemo ova dva belanca sa jednim žumancem malo samo da umutimo. I ovo ide u testo. Ovo je dovoljno. I ovo stavljamo u testo. I stavili smo sve što je potrebno od sastojaka i sada ću ja ovo testo malo prvo ovom špatulom da promiješam, pa ću posle da ga i umesim. Da vam kažem nešto, stvarno ovo su sve provereni recepti, a
nije što su provereni, nego što su jednostavni. Džabe meni sad da neko pokaže neki recept ako je to komplikovano, pa stavi ovo da odstoji, pa premesi ovo, pa premaži ono, pa Ovo opet... je upravo treba da odstoji. Pa dobro, svako testo kvasno mora malo da odstoji, Miroslav, to je normalno. Ali nije komplikovano ništa. Ajde vidi ljudi kako te to umešaš, da znaju do kog trenutka. Da. Sad kad je testo u ovoj fazi, kad je ovako lepljivo, pre nego što ga umesim, ja ga dobro ovako ovom špatulom ga dobro izlupam, da bi ono bilo jednako. Dobro. Evo vidiš. Treba tu i snage, žena. Pa, To ne mogla nekad, sad da sam uželio neku nejaku, ona ne mogla to tako da ulupa. jest. Pa dobro, ti kad si ženio se, dobro si Pa gledao. ja isto naspram mene. Zamisli da sam oženio neku mršavu pored mene, tako što rekli bi svako treba, ja sam gledao naspram sebe. Da. I ovo ćemo da odložimo špatulu, dodajemo brašno, ovo je resto brašno Da. od kilograma, uvek svaki put kažem brašno koristim tip 400 meko. Za sva peciva do sada sve što sam pravila ide. Daj da snimimo taj Danubius, možda se jave za reklamu. Stalno njih koristimo. Ček da ih snimimo. Danubius, javite se, stalno vaše brašno koristimo. Javite se da napravimo neku saradnjicu. Da. Pa dobro, Miki, koristimo ono što je dobro, što je provereno. Sad ćemo da mesimo ovo dokle god ne pokupimo brašno. Za ovo vam treba od 800-900 grama brašna, jer testo mora da bude mekano, ne sme da bude tvrdo, a pritom mora i da bude dovoljno tvrdo da bi posle se razlačilo. Znači to je to. Uvek kad vam treba ovo mekše testo, na pola litre tečnosti, ovaj put mlijeka, vi stavljate malo manje od kile brašna. Evo već se loptica neka. Pa da. Pa ćemo mi to dobro da umesimo. Vidjela sam isto komentare. Neke žene kaže, molim te Angelina, kada mesiš, stavi ispod krpu da ti ne šeta ta vangla. Međutim, ja i kad stavim krpu do ovolike silne snage, kad ja krenem da radim, ono šet. Tako da je onda meni najzgodnije, kao babe naše što su radile uz sebe ovako, stave i mese. Onda mogu stvarno da iskoristim snagu. Kaži mi, jesi iscepala i sekla na drva što sam donao? Da. Joj. Angelina ne voli što se ja šalim tako nekad grubo, zašto ljudi pomisle da je stvarno, a ja sve namerno volim, tako volim taj crni humor, a ona voli to privatno, nemoj, kaže, pogrešno ćete ljudi shvatiti. Jeste. A neće. Bilo je, boga mi, tu crnog humora koji je Angelina isekla u montaži, Da. tako da to nismo ni Pa jeste, prikazivali. nije to bio crni humor, to je bila istina. Falila je neka tepsija, ja kažem, pa je kod kerova, jadno kerovima da jedu. Ona kaže, otkud ćeš to da ide? I sad ona kao, znaš, kao blame što se to jeste, jeli su kerovi iz te šerpe, posle smo je oprali pa smo pekli kolače u njoj. Dobro, Miroslave. I ovako... Buš ovo isekla, vidjet ćeš. Ovo je sada to testo koje je spremno. Evo, pogledajte. Sa strane smo sve ogulili. Bravo, ženo, bravo, legenda. Sad ćemo još malo samo brašna dodati, da ga odlepimo i formiramo. I sad kad ovo, vidite kako se ovo testo, ono mora ovako da se razvlači. Još ćemo mi pekaru otvoriti do kraja. Joj, koliko ja vidim da ću ja se namesiti izgleda do kraja mog života. Sve što nisam nekad voljela, to me sustiglo. Da. Mislim, voljela sam da mesim testa, to ne mogu da kažem. Pogotovo u mojoj porodici
mome bratu, majci, ocu, mom pokojnom dok je bio živ. Voleli su i onda meni to nije bio problem ni da naučim, ni da to uradim. Sad ćemo, pošto vidite da se ovo testo i dalje lepi, mi ćemo ga samo malo ovdje ovako otvoriti, staviti brašno. Evo ga. Stavimo brašno ovako malo na dno. Malo ga odlepimo. Evo ga. I stavit ću vrlo malo brašna od gore, samo da mogu da ga formiram. Evo ga. To je dovoljno da ga formiram. Ovo da odstoji. Da. Da odstoji. I ovo testo treba da vam stoji dok se ne podupla. Kad vidite da se poduplalo, to je to. Znači da je naraslo duplo. Tako je, da je duplo naraslo. E sad, da li Znači to... veća manja ili crveno. Treba se ženo na svoj račun. Čovjek koji ne zna da se našali na svoj račun, taj ne zna šta je šta. Miroslave, moram ti priznati nešto. Volela sam ja uvek tvoj humor i kad sam se udavala uvek sam rekla hoću da nađem čovjeka koji će da me zabavlja. Da. I ja tvoj humor kapiram. Ali ima ljudi koji to ne razumeju. Da. Meni je to zanimljivo, nekima nije, pa ja zbog toga. Dečko ili veća? Evo ga. To je to testo. Ovo ćemo... Ne, bilo je dečko ili manje, zaboravio sam davno, bilo 90. Da. Sad ćemo ovo da pokrijemo. Pokrivaj. Da, vidite kako se to Pa izgleda. onda taja da nastupa. Tako je. Sad ćemo da pokrijemo to testo, da ja moje ruke A nije operem. ženo što sam ti ovog cveća kupio, Jest. cveć meni, ja volim cveće, uzeo sam ovaj neki sakulent, vidi kakav je. Pravo cveće, nije plastično. Jeste. Ali ja volim. Sve da izađem da pokažem gledalcima kako sam posadio dok ovo odstoji. Ajde da ostavimo to za sljedeću emisiju, zato što sad već pada polako mrak i lepše će se slikati. Važi sljedeći ženo, nema put. problema, razumem. A što se tiče cveća, moje drugarice koje mi dođu ovako u posetu, dođu kod mene na terasu u dvorište i kažu joj Angelina, što ti imaš lepo cveće, joj ovo je divno. Ja kažem, jeste cveće divno, ali ništa to Angelina nije sadila, to sve moj muž radi, on obožava cveće, kaže, a Angelina, blago tebi. Toliko sam to opsednut postao cvećem i tim ukrasnim biljkama i to, da se ne prepoderišem po stare dane, ženo. Vidiš da Nećeš. to sad popularno, moderno. Nećeš, ne boj se, ne bojim se ja. Što se toga tiče, tu se najmanje plašim. Volim Miki cveće i uživo u tome. Da se ne progejim. Da, uživa stvarno. Mislim, nemamo ništa protiv, jer svi nek su živi i zdravi, da neko pogrešno ne shvati. Dobro, ajde sad ćemo da sačekamo, testo je prekriveno, pola sata do 40 minuta, vidjet ću dok se ne Dugo se čeka. Čeka se pa dok se ne podupla. Ništa, ajde da ja za to vreme škembiće. Može. Pozdravi od mene. Nisam vidio, čekaj kakva mi frizura. Dobro je. Pozdravi od mene. Ja sam rešio da vam napravim danas 2 jela. Škembiće i čili con carne. Čili con carne se jako lako pravi, zato sam ga i ostavio da prvo krenem sa škembićima. U Hrvatskoj i delovima nekim Bosne kažu tripice. To je inače juneći burag. Znači, juneći burag, tamo gdje krava preživa svu onu travu i to je, vidite kako to izgleda, ko ne zna. To je ozbiljan specijalitet, ja to obožavam da jedem. Moja Angelina, ona se to grozi, ona ne voli taj miris kad se sprema ni kad se kuva, ali šta da radimo. Za juneće škembiće ja ću ovdje praviti, pošto samo ih ja jedem u kući, ovdje imam 500 grama škembića, imam 2 šargarepice i imam 2 velika crna luka. Ide paradajz, ja ovaj koristim, možete da koristite i ovaj paradajz, ali ja volim ovaj iz konzerve, ove kao kockice. Ide biber, bosiljak, slatka paprika, so. I imam, ja dodam nešto moje posebno, ja volim, ovo sam našao, pesto alla calabrese, to je znači pesto sa paprikom i paradajzom. Ja to dodam kao neki moj final touch, to ne morate, ali ja volim da dodam, da jako lep ukus. Stavili smo ovdje se zagreje ulje i stavljamo da se luk proprži i šargarepica. Imam novu i valjačicu, ženo. Evo ga. Stavit ćemo da se proprži. Ja bi te, ženo, zamolio
Draga moja Angelina, sam da nađem, gdje je moja šoljana Kenija? To mi je sad omilje. Ja kako koju kupim, ja volim iz te da pijem. Ja sam klasičan, onaj Amerikanac, to ono što je sklon idolopoklonstvu, nije idolopoklonstvo, ja se malo šalim, ali volim tako te gadžete, kao što volim ovu moju šolju, Pink Floyd, Dark Side of the Moon, može naše divne vode, predivne, da sipate mužiću jednu čašicu. Divna voda, najbolja voda. Da, ide i malo peršuna. Ako pitate, mnogi pitaju gdje si nabavio. Škembiće najbolje možete nabaviti u Lidlu. Inače, to je proizvođač moj drug Milenko Đurđević. Oni su već prokuvani, čisti. Znači, nemaju miris nikakav, molim te na mene, Engle, nemaju nikakav miris. Znači, oni su predobro očišćeni, nemaju mirisa, čak su i prokuvane, naravno vi treba još da ih kuvate, škembići se dugo kuvaju. Znači, nikakav miris nemaju. Evo, Angelina, sad možeš doći dok se ovo dista. Mi ćemo odmah dodati i škembiće da se zajedno sa lukom i šargarepom ovde krčkaju i posle ćemo naliti vodu, poklopiti, dodati sok od paradajza, vodu i pustiti da se to tako krčka. Evo ja odmah mogu i sada dodati neke začine. Znači, dodat ćemo biber. Biberčić, dodat ćemo morske soli, evo soli, dodajemo odmah i paradajz i ostavljamo da se krčka, evo ga. Dodat ćemo posle naravno i vode. Gde ide paradajza, može malo i bosiljka, i gde ide paradajza, može malo kašikica i šećera. Posle ćemo vidjeti šta još treba od začina i po ukusu to sve dodati. Znači, škembići, nikakva nauka. Stavite dosta luka, stavite šargarepu, začinite, dodat ćemo i beli luk, naravno. Sad njega dodajemo na kraju, zadnjih 10 minuta. Ovdje ćemo sad, Angelina, naliti vodu i pustiti da se to sve krčka i poklopiti. I krećemo na spremanje chili con carne. Znači, bravo, sine, Sunđer Bob i Lignjoslav, nije Lignjoslav, Patrik Zvezda. Bravo, sine. Dodajemo vodu. Dodat ću odmah i alevu paprikicu. Evo je slatka. Evo je paprika. Ti je malo ljut. Nema veze, sredno ću samo ja jesti, vi ovako ne jedete ovo. Može tata i ljuto. Evo ga. I sve to sada poklapamo i stavljamo da se lagano krčka, da se ukuva. I na kraju ću final touch, to ću vam isto pokazati. Sada poklapamo. Evo, kažu Miki, jel nemaš poklopac? Evala imam na ovoj novoj. Gledalci, nadam se da vam ne smeta, uključio sam i aspirator. Ajde, isključit ću sad dok ne objasnim samo. Spremam jedno jelo, jako jednostavno za spremanje, ali baš dosta sastojaka. To je chili con carne, mnogi ga prave, misle da je meksičko jelo, ima naravno, pravi se u Meksiku, je popularno, a inače je teksaško jelo. U njega ide mlevena junetina, inače originalni recept je
sitno junetina na kockice, ali ovo je ekspres, ovo bude gotovo sve za nekih pola sata, ima da ja stavim što se duže krčka, ovo jelo, to je ukusnije. Znači ide mlevena u junetina, ovdje imam 3 veze mladog luka, imamo zelenu papriku i jednu crvenu ljutu papriku, imamo kukuruz, šećeras i crveni pasulj iz konzerve. Znači kupite onaj crveni pasulj u konzervi i kukuruz, šećerac. Od začina ide origano, bosiljak, biber, so i na kraju dodate jednu kocku čokolade crne. Inače u Meksiku kad se doda čokolada u neko jelo s paradajzom ili to što prave, to se zove mole. A ja dodajem u ovo obavezno, evo, ulje je krenulo, možemo odmah... Bože me sačuje, u nešto slano dodaješ čokoladu. Sine, to tako ide, od ti ukusi, to se slaže sve. Sine, čokolada ide u ta meksička jela, evo dodajemo odmah i papriku. Dodat ćemo još jednu papriku, vidim da je malo. Evo je, još jedna paprikica. Evo, opuste mi. Znači, Trebala sam jedan mali griz. čega? Te čokolade, baš lepo. Pa to je menaž, to je crna čokolada, sine. Ona se dodaje na kraju u chili con carne. Evo, iseći ćemo još malo paprike. To je ono jelo kad gledate u kaubojskim filmovima, kad kauboji prže u tiganju. Znači stavili smo ovdje, evo pogledajte i kako se krčka lepo škembići. Čekaj malo da ih promešam, evo pogledajte, škembići se krčkaju sve u 16. Biće odlični. A ovdje da upržimo luk i papriku za chili con carne. Posle toga ćemo dodati meso i paradajz. Ovdje isto imamo paradajz iz konzerve i svež čeri paradajz. A kukuruz, šećerac i crveni pasulj koji su već skuvani se dodaju zadnjih 10-15 minuta da se zajedno sa sve ovim ukrčkaju. Evo, bukvalno prošlo je nije prošlo ni pola sata, Angelini je testo naraslo, možeš snimiti. Kaže Angelina, brzo završava, upravo ćemo to i da uradimo. Znači dodajemo anglevenu junetinu, dodajemo sok od paradajza i to sve ostavljamo da se krčka, dodat ćemo odmah začine, dodat ćemo malo, znači to ostavljamo da se krčka, ja ću dodati odmah biber, evo ga, malo origana ide i kim, dodaj malo origana, malo bosiljka, peršuna ćemo na kraju, posolit ćemo. Evo, ovo jelo ne ide vegeta, Meksikanci nemaju vegetu, tako da evo ovi što kažu da neće mnogo vegete. To je to, Angelina. Paprike. Ove ću slatke, pošto sam već stavio onu. Ali ova paprika slatka. Nema bibera. Opa! Dodat ćemo isto malo. To sad sve stavljamo da se tu ukrčka. Sipali smo vodu i ostavljamo chili con carne da se krčka, što se duže krčka, vidjet ćete dalje šta ide. On će biti lepši. Da bi ti mogla da razvučeš, ja ću da smanjim, da se to lagano krčka na osmici, isto kao i ovo. I Angelina, ti možeš svoje da radiš, ja ću na kraju znači dodati samo šećerac i ovo. A Angelina, ti možeš to da namestiš, ja ti predajem bubicu da završavaš štrudlu. Naše testo je naraslo, evo možete da pogledate koliko je. Znači duplo veće nego što je bilo, oklagija je tu i ovo testo ćemo sada da izvadimo. Evo ga, ono se samo... Mama, ovdje je lepo testo. Dobro, sine, hvala. Testo je tu. Ja sam ovaj stonjak malo sa brašnom, vidite, posula, da mi bude lakše. Pošto ja imam manje ove plehove,
Ja ću na 3 dela da podelim štrudle, da bi što tanje razvukla i da mi stane u pleh. Na 3 dela. Pa ćemo napraviti 2 sa orasima i 1 sa makom. Jer mi volimo sa orasima više. Evo ga. Prilike. Lijepo. Jeste, sine, lepo testo. Izgleda kao ono Malo. što tata kupi iz pekare, ono kao onaj progonik. Evo, sad ćemo malo ovo da premesimo. Stavimo tu sa strane. Kada ga izvadimo ovako, odmah ga premesimo malo i odmah ga razvlačimo. Ne čekamo ništa sada dok ga ovako napravimo ove obge. Stavit ću još malo kice brašna da mi se ne lepi. Hoćemo testo sada da formiramo onako kao jednu kockicu. Preko testa ćemo isto staviti malo brašna. To sad izgleda kao one tvoje krofne kad si Pa jest. posula po njima. Jeste, sine, tako izgleda. Evo ga. Ja ću ga sad okrenuti. Gledaj, sine, i uči. Da. Da sutra kad završiš fakultet, da možeš da umeš da umesiš i krofne i kolače tvog mužu. Da sutra ne idem na fakultet. Pa Ne ne, ideš sutra, ali ćeš, sine, za 13 godina otprilike. evo vidite, ovo testo je glatko i ono se lepo... Izgleda kao pizza kad tata naruči, Da. a ne kao štrudla. Testo ćemo ovako lepo, znači formiramo. Slobodno možete malo i rukama. Sad ćete vidjeti. I razvlačite testo dokle god ono može da se razvuče. Evo ovako. Sada mi je ovo malo otišlo. Ali ćemo ga vratiti. Evo ga. Znači, treba da mi bude u tom nekom obliku pravugaonika. Možete ga rukama ovako kao ja. Sad ćemo još malo da istanjimo ove krajeve. A, ciha, istina. A, ciha, jušta mi je. Na zdravlje. Evo vidite kako je ovo tanko testo, što sam ja razvukla. Znači, dokle god možete da ga razvlačite, vi ga To razvucite. da ne bude ona lebara. Da, jer ono će svakako da naraste. Mi sad kad ga budemo premazali, ono će svakako još da odstoji nekih 15-20 minuta. Pa tek onda ćemo da mažemo od gore žumance, pa će onda tek da ide na pečenje. Evo ga, ja ću ga još malo ovdje formirati. Evo ga. Odlično. Pošto sam ovdje, mi je jedan kraj ostao ovako. Njega ću da uklonim. I prvu štrudlu sa čim želiš, Miroslave, da pravimo? Ajde, s orasima. Evo, može sa orasima. Imamo 400 grama oraha. Ja sam ih podelila u ove 2 posude zato što nemam onu neku veliku. U svaku posudu ću da stavim po 8 kašika šećera. Dobro, 8 i ovdje 8. Već vidim u komentarima, mnogo je šećera. Tako ide po receptu. Da. Sada sam ja ovaj šećer promešala i sada ćemo da ga pospemo po ovom našem testu. Po našem testu. Da. Izgleda sad pizza slatka. Tu ne ide nikako ulje. Nešto. Ne ide. Po receptu moje mame ne ide nikako ulje. Neće biti suva. Ne ide ni belance. Neko stavlja 2 belanca. To je neki isto starinski recept. Moja mama pravi ovako testo
i ovako pravi štrudlu. Ja sam sa tom štrudlom prezadovoljna. Tako sam odrasla. Kogod je dolazio kod mene u goste od mojih prijatelja, rođaka, oni su isto bili oduševljeni. Tako puste orasi, verovatno. Da, puste orasi. Tako da ko hoće i ko želi, može sve ovako da napravi, s tim da stavi u orahe 2 belanca. Mama, šta ćeš sa makom? Pa mak ćemo, sine. Isto ovako. Gledajte da vam ovi orasi budu skroz do kraja, jer to je sve štrudla, pa da ne bude negde šuplje, da nema fila, a negde da ima. Ja se trudim da ga razvučem po celoj ovoj kori, to jest testu. Lepo izgleda. Lepo izgleda, a ja sam se potrudila čak da bude malo manja ova obga, zato sam na 3 dela podelila, jer je moja tepsija mala, pa će mi i štrudle biti manje, a vi ako imate veliku tepsiju koju koristite, vi slobodno podelite ovo testo na 2 obge. Evo ga. Evo ga. Kako si rekla, evo ga. Da, testo je premazano i sada ćemo ga uvijati. Da vidimo. Da. Da, ovo se malo teže testo uvija, mora ravnomerno, jel tako? Pa mora, da. Izgleda kao slatka kifla, a ne kao štrudla. Sad što da umotaš? Ali polako samo. To ćeš da umotaš i onda ćeš da napraviš... Hoće ona ići na pola? Ne, Ne, aha. znači ovako. To je štrudla. Mi sad formiramo našu štrudlu. Hoćeš tako? Ovo je druga obga, preko koje ćemo isto staviti malo brašna. Tata, znaš šta ja pravim? Šta si? Macu. Dobro. Pusti sad da mama završi pa ćemo posle pričati se. Napravit ću bogatinu macu, pa kad se stvrdne da mu dam kao igračku. Kako da ne? To će se me baš obradovati. Dobro, mogu i da mu napravim auto ili da... Neka bude srce. Pošto više izgleda i srce. Isto je procedura kao i ona, samo je drugačiji fil. Trudite se da što je više razvučete, to bolje. Sad ću ja to ovim rukama. Taman ja radim rukama. Ovo je mak koji u sebi već ima sastojke. On je već ošećeren. To je onaj mak koji kupujete vakuumiran. Znači on je već spreman. Njega nemate ništa da pošećerite. Da? Koliko maka ima? Ovdje maka ima 400 grama. Ja ću staviti... 300, Pa ja ću staviti polovinu na ovu obgu. Da, zašto je manja? Da. Polovinu. Evo ga, što više stavite maka, bit će vam bogatije. Isto vam je i sa orasima. Ko voli, mi volimo da ima dosta fila. Da, ja ne volim kad je samo testo. Tako je. I evo ove 2 ćemo da prikažemo. Da. I ovu još jednu što mi je ostala obga, nju ćemo da napunimo. Sa čime želiš, Miroslav? To svi vi hoćete, meni je sve jedno. Pa dobro. Možemo sa orasima. Eto, još jedna će biti sa orasima. Tajna nek bude za komšije, na primjer. Može. Ga? A ko je došao nama? Ej! Evo, Ajmo. imamo ovu jednu Da. koju smo već prethodno napravili. Ja sam je tu formirala. Lijepo izgleda. Boga mi raste lepo. Da. Sad ćemo i ovu drugu. Samo polako ovo radite. Što je više uvijete, bit će vam sa više korica. Evo je. Sad ova je manja bila obga pa sam se nekako više i potrudila da mi bude tačno spram ove tepsije. Tako je. Evo je. Bravo. Tako, ja uvek ovo ovdje na krajevima stavim malo ovako unutra.
kao da je zatvorim. I ja ću da odmaknem, jer to kad naraste, da se ne spoje. Ide još jedna i onda da premažeš, da te snimim. Da. Na koliko da uključim rernu? Na 180, prvo ćemo je zagrejati na maksimum i onda ćemo da smanjimo na 180. Da si ljubavi to našao. Testo, Dunja umaznula testo. Gdje si bio? Biće strudele. Pravim sljedeću. Sljedeću pa kad budeš premazivala, tako je. Dragi gledalci, naše štrudle su konačno gotove. Evo, pogledajte kako one izgledaju pre pečenja. Sada ćemo da ih pokrijemo krpom i ostavimo još 15-20 minuta da još narastu. Kad narastu, ono žumance, prethodno vidjeli ste na početku što smo ostavili, sa njim ćemo da premažemo naše štrudle i idu na pečenje na 180 stepeni. Najavi goste. Dobili smo iznenadnog gosta. Mi smo svakako... Naš najdraži gost. Najdraži gost. Mi smo svakako nekog mislili da zovemo, ali ko će sve ovo pojesti. Kad pojavljuje se naš majstor Mile, čuveni majstor. Mile. Ti si uvijek dobro došao. Sinoć mi iskočila sklopka, Mile je bio došao, pa bilo je boga mi pola 11 i namestio mi što mi ovdje na šporetu iskočilo. Ništa, hoćeš da premažeš? Sada ide 15 minuta da odmore, pa onda tek ide žuman. Vidjeli ste, kod nas je uvijek nepredvidivo, nije lako, ja spremam 2 jela, Angelina sprema štrudle, i jako nam je drago što je došao naš najdraži gost iz Inđije, to je naš majstor Mile. Ja sada sam došao pri kraju čilija, dođi, dodajem, evo vidite, skoro punu šaku peršuna, dodajem kocka crne čokolade, ide u ovo, i dodajem kukuruz, šećerac i crveni pasulj. I to sada još nekih 10 minuta, znači ovo se krčkalo nekih pola sata do 40 minuta, i ovo sada da se još malo ukrčka i to je to. Chili con carne je gotov. Ja ga inače pravim, ali sad neću, sad ću samo da zapečem tortiljice, iseću ih na trogliće. Ja volim da zamotam chili con carne u tortilju. To kad sam radio u restoranu, ja zamotam da bude lepše, pa onda sira od gore, pa zapečem dodatno u rerni, ali sada ćemo drugačije raditi. Dodat ćemo sir direktno od gore koji će se otopiti. A ovo ću iseći i staviti u rernu, pa ću zabosti u tu zdjelu, čuj mene zdjelu, nemoj mi da preteruješ, u tu činiju gdje ću servirati našem prijatelju Miletu. Za to vreme se škembići krčkaju, možeš Angelina doći i njih da snimiš, oni su pri kraju, njih dodajemo, sada na kraju dodajemo beli luk, evo ja ću ovaj u granulama, uglavnom dodajem sveži, ali evo sad sam ovaj u granulama. I šta sam zaboravio, tu još nešto treba, isto peršun i dodajem taj moj final touch, to inače ne ide u škembiće, ali eto ja sam pronašao jednu fantastičnu stvar, to je ovaj pesto alla calabrese, znači ide bosiljak, paradajz i paprika. Znači ja to dodajem kao moj neki tajni recept gdje ukus bude mnogo bolji, tako da je to. Evo vidite. Znači škembićima treba još malo da se ukrčkaju. Znači final touch je beli luk, peršun i ovo moje, to ne morate, da se još malo zgusnu i gotovi su, a chili con carne je bukvalno gotov za nekih 5-6 minuta. Da još malo se zgusne i to je to. Chili con carne je gotov, ja ću sada da ga serviram za našeg prijatelja Mileta, koji inače obožava moju hranu. Evo ga, pogledajte kako to izgleda. Možete sesti Mile tu, pogledajte kako to izgleda. Evo stavljamo tortiljice ovako, ovdje ćemo posuti sir. Vidjeli ste, chili con carne fantazija, juneće meso, luk, paradajz, paprika, ma nešto prelepo. Evo, Mile, da izvoli. I, Mile, izvoli. Ovo je jelo koje me je naučio da pravim moj prijatelj Jovec, kod kojeg sam nekada radio u legendarnom restoranu
koji se zvao, verovali ili ne, Dunja kao moja Dunja. To je bio klub pozorišnih radnika i taj moj prijatelj Jovec je bio vrhunski kuvar i dan danas je i od njega sam dosta stvari naučio. Ovaj recept za ovaj brzi chili con carne sam naučio od mog prijatelja Joveca. Mile, probaj lepo, nemoj mi to na malkice, da malo vidiš da li sam dobar za Meksiko. Kad je vruće. Ej, da, Mile, znaš da tu ide i čokolada. A, Mile, kakav je ukus? Stvarno nešto kidaš. Jel' tako? Jel' osjeti se malo... Nema ništa ljuto. Nema, pa nisam ja teo puno zbog dece. Odlično. Evo kad Mile čovjek koji ne laže nikada, mi smo se tako i upoznali, on je prijatelj od mog brata Bobe i druga i kad ga je prvi put doveo u Kupinovo, ja Bobi rekao šta ovaj, nešto mi nije mi lego Mile na prvu, zato što je Mile otvoren čovjek i iskren, ja sam tad obećao da ću skuhati neki gulaš, nisam mogao i on čovjek rekao Bobi, šta si me doveo kod ovog, jer je obećao da će skuvati što, ja rekao, ko je ovaj, vidi ga, a on čovjek samo bio iskren. Nisi ti kriv, oni su te pojeli, ti nisi ni... Ne, da, to je bilo. Ja sam skuvo, ja znam da je nešto bilo. Ja sam skuvo, šta sam kuvo? Gulaš. Oni su pojeli gulaš, a ja sam mislio dima, a ja nisam znao da su oni ceo kotlić pojeli. Da, ja sam rekao donesite leba. Kad sam ja otišao pod šupu, ono prazan kotlić. Eto. Angelina, ajde da stavljaš trudle, kod nas sve u hodu, ajde vidimo šta rade deca. Gde ste? Joj. Sad ću da te pojedem. Sad će Vuk da te pojede. Sad će Vuk da te pojede. Da te pojedem. Da te pojedem, Vuk. Koliko Vuk ima oči? Bicikli. Sad će biti gotovi kolači i sve. Samo ćemo primopredaju bez pauze. Kod nas se sve radi u hodu. Evo bubica. Mama preuzima. Evo mama, ja preuzimam. Vi sad mama nastavljate. Evo ih naše štrudlice. Nema, ništa nije namješteno. Evo, Mile ručka. Tu je bata. Evo ga, to je to žumance koje smo ostavili na početku. Jer smo stavili 2 jaja. Znači, jedno celo jaje i jedno belance, a ovo jedno žumance je sačuvano za kraj. Dobro neko je upamti kako mi pravimo. Ja ovamo, daj ovo, daj ono, stigo Mile, deca vrište, Juri, ti brži. A nama je emisija o kuvanju. Da. Ali dobro, vi kako lepo izgleda. Da. Ajde, porasla štrudla, Angelina. Jeste, porasla je, Miki. Svaka ti čast. Ja se nadam da će biti... Mile, imamo i viška štrudlu, jednu s orasima, celu dosješ kući. Jer ne znamo šta ćemo s njom, 3 smo umesili. Smijem da snimim da vide ljudi kako izgleda ta lepota. Mile, ćeš običnog leba, ja znam da ti voliš leba. Može. Evo ga. Znači, jedno celo žumance je dovoljno, samo da ga lepo razvučemo. Dobro. Angelina, vidi ja bi je živu, evo kako izgleda. Dođi ženo da te coki muž jednom, svaka ti čast. Eto, vidite, drage dame, ako hoćete da vas muž voli, samo mu spremite nešto da jede što on voli. Pa nije, volim ja tebe ženu, pa dok sam ja samo kuvo ti išla u školu, pa ja sam ti da, tako volio. ali Malkice, kao da me više voliš kad ti spremim da jedeš. A ne to, kakvi to zlupara što zarađujemo na YouTube-u zbog toga. Eto, to je taj njegov smisao za humor. Evo ga, pogledajte. Vidi sad da ih uzmem da ih jedem. Da, još će one kad se ispeku da narastu. Rerna je zagrejana. Proveri samo 180. Jeste. 180 i 190. Jeste, tako je. Evo ga, naše štrudlice su ušle. To je 180 stepeni, evo ga. Bravo Angelina, a lav ti Vera. Sad kad budu gotove, onda ćete da vidite moje štrudle kakve su, a vidjet ćete i kakve su Mikijevi škembići kad je gotovo. Taman će u isto vreme biti škembići štrudle gotovi. Može. Ajde. Što da vam kažem, vidio sam na tom TikToku bolesnom da neki su izvuk, pa taj neko ko imao vremena da ispregleda moju emisiju,
da izvuče iz konteksta i da to montira tako, još je napisao mizogenijica. Znate šta je mizogenija? Mržnja prema ženama i ženskoj deci. Kad smo radili, vidi, nije mi dobro. Kad smo radili, nije mi dobro da je neko toliko bolestan, da toliko mrzi, da tako nešto uradi. Kad smo pekli u Kupinovu ribu na dvorištu i sad došao Arsenije i kao da hoće da jede. I ja sad kako vadim vruću ribu iz Tajlanda, da mu da Taja, i tu Dunja, tata, gladna sam, hoću ja. I ja, naravno, trebi mi drunji i viče me Mirna. I oni onda to ubacili kako je nešto Mirna. I Mirko kaže, ne brini, neće niko gladan ostati, bit će. A ja u tom trenutku ne mogu, ja sad odmah i njemu i njoj vruće vadim. Da vište kakvi su ljudi bolesni. Pa ako neko svoju... Meni to čak glupo, čak sam vidio još par komentara da kao ja favorizujem Batu. Bata mali, dete, ne zna ništa. Pa ja čak Dunju favorizujem. Dunja, ajde, tu je i voditeljkica, pa ona nešto, pa sve, pa pesmica, pa ovo, pa ono. I Dunja uvek dobije sve poklone. Dunja sve poklone dobije, sve, pa ja nema... Ne pravdam se, nek mi glupo, što moram da priznam čak da sam možda više Dunji naklonjen nek Bati, koji je mali, koji ne zna ništa. Ali vidiš kako to ima bolesnih ljudi, da on je od svih mojih emisija gde sam ja s decom i lepo i učim ih i ovo ono, on je to izvuko da ja kao da Taja Bati, a Dunja kao tata gladna sam, hoću ja kažem zebancija, Mirna. Viš ti da je on to izmontirao i stavio i napisao, kaže mizogenijica. Pa ne da lajem, ovo je porodični kanal, trudim se, promenio sam se i to, ali stvarno mi dođe da kažem, pa nosi se, mislim se, tamo di ne treba. Vidi, taman da je to i tako. Naravno da nije, ali taman da je to tako. Da si ti to gledo, tražio, štaš mi zameriti, naći, izmontirati i pustiti na TikTok. Pa ti zbolesniji od mene. Da sam ja taj, što ti misliš, ti zgori od mene. Katastrofa. Morao sam ovo da podelim sa vama. Angelina, da vadim štrudlu. Može. Ajde. Dragi naši gledalci, naša jela su gotova. Mile, možete prići. Vide ove štrudle kakve su lepe. Škembići gotovi, fantazija. Angelina će u opisu videa vam napisati šta sve ide. Vidite, čili con carne, isto fantazija, Mile 2 put sipo. Pogledajte, Angelina, ti ćeš napisati šta sve ide u recepte. A sada ćemo štrudlu da presečemo, da vidim, ženo, kakva si ima istorica. Ja dok ne osečem ceo kolač, ja neću. Još je malo vruće, trebali smo da sačekamo. Dobro, ali... Oh my god! Sad ćete... Ženo, Strudla prava lista se vidi Milina. Je lepa. Naravno seče, ja ću oseći samo za slikanje po 2 parčeta. Vidi Angelina, a ne da ti je uspela, što je porasla, a puna fila prava, puna fila, a vid korica tanka, nije lebara, pogledaj, ženo moja, pa alal ti vera, legendo moja, vidi ovo, al si ga Mile, pa pogledaj što je napravila tanku koru. I smijem da probam? Sine, evo da se oladi. Ej, Angelina, aj ti šećer. Ajde, ovo dobro. Smijem ja ženo okrajak. Može. Smešan. Stavit ćemo još po njoj malo šećera u prahu. Kako lepo. Angelina, što je štrudla lepa. Jel da? A slatka, baš kako volim. Jel da? Baš da ne uđe šećera u škembiće. Neće. Dobro je. Evo, pogledajte sada naš finalni proizvod. Vidim, ženo, štrudla s orasima, fantazija. Pozdrav za sve, hvala što nas pratite. Hvala što nas pratite. Vi ste nam vetar u leđa, da dalje nastavimo. Imamo jedno veliko iznenađenje za vas. Moj Mirko je uvek, on to ne zna. To će biti iznenađenje za njega. Pošto ja od 2. do 10. radim 3 svadbe vezano. Znači, premijera će biti za neke 2 nedelje. Mi smo kupili salaš. I sve emisije će biti, celo leto ćemo biti na salašu, tamo ćemo ga sređivati. To je jedan stari salaš, prelep. Ima oko njega posla da se radi. Mi ćemo to sve snimati, kako pravimo staze, kako krečimo, kako ga doterujemo. Mislim da će to biti najlepši salaš u Vojvodini. Nije ni mali, 54 ara, 80 lešnika. Mirko to ne zna, to je iznenađenje za njega. On je uvek maštao da on ima salaš. Evo, mi ćemo mu pod ove stare dane, smo mu ispunili želju. Ali ne samo njegovu, nego i moju Angelininu.
Angelina, kako je tvoj otac govorio dok je bio živ? Pa mome tati uvijek bila želja da ima salaš i uvijek mi je govorio, au što bi volio da imam salaš pa da sedem, kaže, tamo onako u onu prirodu, da se zabečim, da imam svoje životinje. A ja tad u to vreme bila tinejdžerka pa se mislim, joj kakav crni salaš, tamo nigdje žive duše A nema. sad ne možda dočekamo da odemo, da krenemo, da ga sređujemo. Što bi rekao Zvonko Bogdan, ej salaši na severu Bačke. Danas smo razmišljali kako ćemo ga nazvati, pa ja teo neka kaubojska imena, pa ovo, pa ono. Kaže Glina, nemoj, na kraju je Glina rekla kako će se zvati salaš. Pa salaš ćeš se zvati ili salaš kod Đuričića ili Đuričića salaš. Eto, Đuričića salaš. Da. Mirko nema pojma, jaj, ali ne gledao, neću gledati, jaj, da mu neko ne kaže sad u emisiji. Pa neće. Ma nema veze i ako mu kažu. Pa neka mu kažu. Neka mu kažu, nema veze. Tako da će ovo, ako bude Mirko video iza njega iznenađenje, da smo mu kupili salaš i da ćemo tamo biti celo leto, ne idemo zato na more ove godine, jer mora salaš da se taj isplati i da se ulažu. Sada. Bazen. Čuti ne govori da će biti bazen pa da nam dođu gosti, jesi normalna. Hoću Šalim da se, kažem, tata. ne znam da li će biti najlepši, ali će sigurno biti urađen sa najviše posvećenosti i Da. ljubavi, jer mi ne možemo sada dočekamo da krenemo da sređujemo. I da vidjet ćete, prelepo izgleda. Da. Pozdrav i hvala vam puno na svoj podršci i mnogo nam znači. Ćao. Ćao! Vidimo se.